Ivana Dimkovski iz Beograda ima 16 godina, evo je na sceni emisije Zvezda Granda, peva pesmu Dženana Lončarevića Tako lako. Vi ste joj? Mama. Tata. Drugarica. Drugarica. Ajmo malo svi na liniju, ovde nemoj se bojite, neće vas niko pojesti, samo trema možda pojede sve. Da vidimo, da čujemo Ivanu. Još jedna vrata noća zatvara i odlazim ko sitan novac, uspomeneću da poklonim nekom trebaće, nekom ko voleće te kao ja, neće niko nikada. Hoću. Još jednu pobedu upisat ćeš u dnevnik svoja, svoje poraze nosit ću sa osmehom, ti ne postojiš, tebe sam smislio ja zauvek, da mi budeš zabluda. Ti tako lako stavljaš, tako lako kažeš kraj, tako lako da prebolim, nikad neću biti jak. Ja tako lako prostim, ko da nemam ništa s tim, kao nekog ludog stranca, samog sebe. Dete koje je... Četiri glasa potencijalno da. Lako prosti, ko da nemam ništa s ti, kao nekog ludog stranca samog. Ponosna majka, ponosni otac i drugarica. Je vama hladno? Pa jasno. Malo. Ne, vidim da ste se skupili u tom prsluku. Pa rekao da nije neka zima udarila velika. Druga pesma, Aleksandar Mladenović, Nema ljubavi da nije bolela. Inače, Ivan ide u školu. Pa, koju? Ekonomsku, druga godina. Neki se sreću. Hey, u životu me drži samo to što smo zajedno. Hej, al me boli to što boliš me jednom nedeljno. Nema ljubavi da nije bolela, biti, biti gdje me je tvoja dovela. Dugi su mi dani, kratke su mi noći, su mi noći, bez tebe mi nema pomoći. Znači što je devojčica odlična. Evo, dobija i peti glas potencijalni od Goce Lazarević, naše gošće u ovoj emisiji. Hrabro, s obzirom da je pitanju devojčurak, ne znam kako da je nazovem. Nije devojčica više, ali nije ni devojka, mislim, nešto između, ali tako? Baš tako. Ajmo napred. Nema ljubavi da nije bolela, biti, biti gdje me je tvoja dovela. Dugi su mi dani, kratke su mi noći, bez tebe mi nema pomoći. Dugi su mi dani, kratke su mi noći, bez tebe mi nema pomoći. Dajmo peticu, neka pukne, vidi malo mi jača ruka, ali neću jako. Ali i većina članova žirija, četiri potencijalna da, hvala, za ovu
Ivana Dimkovski ima samo 16 godina i ovde iz Beograda. Tako je. Hvala, dobro večer. Mlada devojka, već je poznata, bila si tu, je li tako? Nekada ne? Nisam, nisi. A u nekom, ne uopšte. Kada da bude kad ima 16 se. Godina, Bog. Nešto mi je poznata, ali mislim da ima ko je zadužen za to ko će iskopati. Imaš 4, 5 da, imaš 5 da. Ja samo da kažem, ja sam čitala mail, htjela sam devojci da dam glas i bacila sam telefon, ja sam videla su se otvorila vrata. A može, ajde. Može. Dobro, da onda se zna. Da, doviđenja, Marija, da pitamo samo ovaj gocu, da ili ne? Da. Pa stisni. Pa kako? Aha, da, da. Dobro, da pitamo Anu, da ili ne? Da, da, da. Mole se. Da pitamo Viki, da ili ne? Da, naravno. George, da ili ne? Jelena, da ili ne? Da. Svi su potvrdili. Bravo za mladost, bravo za tebe, Ivana. E, dobro, ajmo malo do backstage-a. Nismo Voju videli ovde na sceni. A, što tebi nije bilo Suzana Jovanović kad si pevao onu pesmu malo pre, u pratnji? Da. Vojo, da. Hvala lepo na backstage-u, idemo dalje da vidimo šta radi. Lakše mi je. Da vidimo naš žiri ovde. Ali dobro, da ipak čujemo ajde. Ko je tu ime. Jeste, tu su dakle mama, tati, drugarica. Oni su bili stegnuti jako, ali su sad mnogo srećni. Tako je, želimo da se zahvalimo stvarno svima na podršci Ivani. To je to. Da, ona se prvi put sad prijavila i prvi put je u takmičenju, je li tako? Tako je. Dobro, evo, to je porodica. A mi sada ovde da vidimo šta ćemo da izaberemo Ivana. Imaš 1, 2, 3, 4, 5 mogućnosti. Biraj. Jelena Karleuž. Koji stopa. Jelena. Bravo, čestitamo ti. Predivno si pevala. Predivno. Dirnula si me stvarno. Kaži mi Ivana, samo jedno pitanje, molim te. Da li jedeš meso slučajno? Jedeš. Dobro. Nema to veze i moja ćerke, jedna ćerka jede, jedna ne jede meso. Ja nikad nisam uticala na bilo koga da to treba da osetiš u sebi. I to obično dolazi. A šta si u horoskopu? Rak. Naravno. Pa naravno. Svi rakovi idu kod Jelene. Svi rakovi. Neverovatno. Znači, ovo je scary, majke. Da, samo rakovi. Ovo je neverovatno, da. Ali to znači da ćemo, da će jedan pravi rak crpeti vulkansku energiju iz lava i dobiti samo taj mali korak koji mu treba da bude na sceni. Fantastično. Super, Ivana, divna si bila. Hvala, čao. Ohrabrujući, uživali smo. Uživaj i ti sa svojom porodicom, uživaj u ovoj svojoj pobedi. Ja verujemo da će ih tek biti kada si ti u pitanju, s obzirom na samo tvojih 16 godina.